tú, vale. Va, carnalleta. No, sí. Ocho, ocho, cinco, cuatro. Poštovane kolege, poštovani učenici, to je bilo sve što se tiče uglednog časa fizičkog vaspitanja. Mislim da je učenicima bilo zabavno, a da ste vi videli neke nove načine rada. U okviru dečije nedelje našu školu je posetio i bio je prisutan na času fizičkog vaspitanja predsednik opštine Milutin Jeličić. Mi u to ime se zahvaljujemo predsedniku opštine, što zahvaljujemo se i pozivamo predsednika opštine da se obrati učenicima u okviru dečije nedelje. Draga deco, dragi đaci, poštovani nastavnici, roditelji, želim da vas pozdravim u ime opštine Brus i svoje lično ime i da vam čestitam dane dečije nedelje. Želim vam puno uspeha kako u školi, tako i u ovoj dečoj nedelji, u ovim vašim manifestacijama. Opština Brus će i dalje ulagati u vas i pomagati vas i vi ste jedan od najuspešnijih kolektiva u našoj opštini. Hvala na pozivu i još jednom sretno.